I dobroveče, drugari, veliki pozdrav od tatka i... Sinka. Evo ga, sinko, ovde. Evo, večera snimamo klip. Novu igricu snimamo, odnosno staru, tako je, u Tomb pitanju Raider. je, tako je, u pitanju je Tomb Raider Shadows. Mi ga do sad nismo igrali, evo, prvi put ga igramo. Pa smo rešili s vama da podelimo klip. Inače, ovo je igrica iz 2018. Igrica tada kad se pojavila, verovatno znate, čuli ste ko prati, ko gleda igrice, igrica je bila dosta, ali bukvalno dosta je vrlo zahtevna. Znači, trebao vam je zaista jak računar da bi mogli igricu uopšte bukvalno da pokrenete. Mi igricu igramo na high, na maksimum. Evo, da puno ne davimo, evo igrica kreće, uživajte u gledanju. Evo, ovo je sam početak igrice, kao što vidite. I sinko, šta misliš o igrici? Dobro. Super grafa. Tako je. Kao što smo rekli, igrica je baš grafički. Jeste da igrica iz 2018. Ali sada, verujte da nam treba dosta jak računar da bi je uopšte pokrenuli. Evo, mi ćemo pokušati da zabrzamo malo gde možemo. To jeste gde nam dopusti. Ali evo, kao što vidite, u igrici smo, evo igrica kreće. Avion kao što ili srušio, ona je pala. Eto. I krećemo sada da igramo. Inače, mi igricu igramo u podešenjima, stavili smo sve, znači, na ultra. Da, maksimum, znači, ultra i, šta još, ono, ultra ima i posle ultra, ima nešto malo slabije, ne usetim kako se zove. Evo, kreće igrica. Pokušavamo, kao što vidite, da izađemo iz rupe. Evo, pustit ćemo, to je ton malo još, eventualno, tako je, malo ton ćemo da pojačat ćemo sve za malo. Evo da vidimo sad šta ćemo dobiti. Sad je odlično. Tako je, odlično da može da se čuje. I mi kada pričamo, a i vi kada gledate. Evo ga, sinko. Kao što vidite, grafički po meni igrica je zaista, ali brutalna igrica. Da, tako je. Evo, sada se penjemo. Idemo ka izlazu. Tako je. Evo, izlazi gore kao što vidite. Tako je. Malo proklizavamo, ali uspet ćemo da izađemo. Evo ga, I evo ga, tako izašao. je. Tako je. Evo, sada mi konačno, što se kaže, zaista preuzimamo komande i krećemo da igramo igru. Da, tako je. Evo, sad se trenutno penjem. Neka pokazuje komande. Tako je. Da.
penjemo se u stenu. Da. Bravo. Boga mi. Baš je visoko, ne smemo da pogledamo do ovo. Evo, sada ćemo malo da se popremo, tako je, još višlje, do samog vrha stene. Tako je. E, ovdje će biti malo teže, ali nadamo se da ćemo se popeti. Evo, uspeli smo, kao što vidite. Moram da pazimo ovdje da ne padnemo. Tako je. Vidite zaista senke u igrici. Oštrina. Znači stvarno je maksimalno određeno, brutalno po meni. Vi znate naš računar, specifikaciju, sve, tako da nema potrebe da ponavljamo. Tako je, ako niste vidjeli možete da pogledate, da vidite isto, imamo možda i to našim videoklipovima, baš ocene naših računara. Evo ovdje vjerovatno ćemo probati da rešimo neku misteriju, a možda i ne. Evo pokušali smo da zabrzamo, da skipamo, ali ne možemo. Kaži sinko, što šapućeš? Nemoj šapućeš. Nije lepo. Evo, probat ćemo još jednom. Da zabrzamo. Ne možemo. Neki sad to, ne znam. Ne, nisi ti mogao ovo. Ovdje izgleda postavljena neka bomba. Ja bih rekao, neki eksploziv, nešto ćemo da imamo. Da, kao što vidite, evo sve se urušava. Međutim, mi dalje snimamo, to je Lara snima. Evo, upravo beže. Sada ćemo vjerojatno da trčimo. Pretpostavljam. Eto, dragi gledalci, pokazali smo vam i vidjeli ste početak igrice Tomb Raidera, tako je, ako vam se igrica sviđa, ostavite like, subscribe, tako je, snimat ćemo nastavak, to je, recite nam vi i napišite nam da li želite još da snimamo, ali mi ćemo svakako snimiti nastavak, tako je, to bi bilo to, do sljedećeg videoklipa, pozdrav od tatka i sinka, čao, čao drugari.